Dobar dan, dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo praviti palačinke na čonkije način. Ovo je stari recept, možete vidjeti već iz ove knjige. Iz ove knjige možete vidjeti da je stara knjiga i stara baka moja Srna je ovaj recept koristila. Tako da, ovako, šta će nam prvo trebati? Treba će nam prvo 130 grama brašna, 1 decilitar olja, 2 decilitra mlijeka i malo vode i 1 kaščica šećera. Znači, ovako. I tako vidite. Otvorili smo drugo jaje. Imamo tu 2 jaja. Sad ćemo ovako da prvo da promešamo ova jaja. Ok, tu smo razbili jaja. Sad ovako. Sad će nam trebati brašno. 130 grama brašna. Držite vamo, gospodo. Držite vamo. Ovako. Odlično. To je mislim da je to. Postavimo našu brašnu. Treba nam 1 decilitar ulja. Decilitar. Evo ovdje pogledajte. Pratite vi ovaj broj. Znači evo ga decilitar ovdje. Treba do toga doći. Ok, to je to. Ok, imamo ulje, treba će nam ulje kasnije. Treba će nam kasnije ulje za ulje da ne bi zagorele ove palačinke. Sada uzmite neku malo dublju posudu, vidite ovo kako je. Duboka, možete reći. I ovako dodajte jaja. Znači ono jaja što smo umutili. Dodajte. Sad ćemo da dodamo i brašno. Ništa se nije dogodilo, to već svi vidimo. Ok, ovako. Sada uzet ćemo ovu mutilicu. Evo, uzet ćemo mutilicu i ovako ćemo sve mutiti. Muti vodu. Evo ovako. Sad treba da dodamo i malo mleka. Gdje mi je mleko? Sipajte mleko ovako. Ovako. Sad nastavite da mutite. Mutite. Samo mutite, ljudi moji. Napravit ćete vi palačinke. Nemojte se briniti, samo gledajte kako se pravi palačinke. Sad treba da dodamo malo vode. Dodali smo vodu. Nastavimo da mutimo. Sad ćemo da dodamo ulje, znači 1 decilitar ulja. Nešto to dodamo. Opa, pogledajte ovaj oblik kako se napravilo. Tardiram možete. A i nastavimo da mutimo. Sve dok se ne sjedini, vi morate da mutite. Znači, nemojte da stajete sa mućenjem. To je važna stvar. Stavit ćemo tajmer na 17 minuta. I sad ćemo da sačekamo i on će da pišti. Stavit ćemo tajmer. A mi idemo malo da se odmorimo pa ćemo se vratiti kada testo bude gotovo. Ok, vratili smo se. Ostalo je, ja mislim 20 minuta. Stavio sam na 20, ne trebate 17, znači što više, što bolje. Ok, da ćete vidjeti smešno. Ovako bi trebalo izgleda. Ovdje imamo ringlu koja gori i sad ćemo da stavimo ovako na nju i sad ćemo da sipamo malo ulja. Svuda da se rasporedi, što vidim ja koliko bi trebalo to otprilike. Koliko bi to trebalo otprilike.
mislim da je to. Još malo se. Okej. Okej, sad ćemo pomalo da vidimo kako to da stavimo. Možda sam malo previše ulja sipao, to je jedino problem. Znači kada imate previše ulja kao što je to u ovom ovdje slučaju, znači izvadite kašičicom ovom malom, izvadite ulje, ako imate malo kašičicu kao ovu. Palačinka izgleda u redu, sve je u najboljem redu, malo se poremetila ovdje, ovdje i ovdje, ali to nije ništa, palačinka će da bude ukusna i dobra. Okej, stavili smo ovako, sad ćemo to lepo da uobličimo, pogledajte kako se izgleda, mnogo dobro. I tako se prave palačinke, a sad ćemo da ih pojedemo. Tako se prave palačinke na čokijev način. Nadam se da vas se svidio ovaj video, ako vam se svidio, ostavite like i prijavite se na kanal za još zanimljivog sadržaja i još novih stvari, kao što je ova palačinka. I to je to. Pogledajte ovaj klip. Hvala što ste pogledali klip do kraja. Ako vam se svidio, subscribe-ite se na naš kanal za još novih klipova, lajkujte ovaj klip i naravno ako vam se klip nije svidio, u komentarima napišite zbog čega da to možemo da ispravimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Postani pravi profesionalac. Jao! Nisi stavio šećer.